Šta se promenilo? Evo sada nekako taj papir i sve ostalo. Mnogi kažu da znači, neki kažu da možda znači malo manje. Šta se promenilo? Je li bitan taj papir uopšte? Pa negde meni jeste, naravno, više bitno crkveno venčanje od opštinskog. Proto sam tako vaspitan, tako sam u porodici odrastao i ono što ja smatram da je važno, ono sad, kao to običan papir, jeste običan papir, ako je običan, zašto ga ne potpišeš, mislim, ja sam tog stava i ono što se promenilo, samo njeno prezime i jedan modni detalj na mojoj ruci i to je to. Ono što je bilo zanimljivo, to da sam imam privukao pažnju, tvoj dolazak na svadbu, nekako kola, sve ostalo. Kako je vama bilo u tim trenucima? Kako si se ti osjećao? Si imao možda tremu taj dan? Nisam imao tremu, ali bilo je puno dešavanja i puno euforije i iz tog razloga ja se ne sjećam minimum 40% svadbe, jer je toliko dešavanja u jednom danu, toliko dobre energije, toliko dobrog raspoloženja od strane svih da prosto mozak ne može da sve registruje i da upamti sve. Naravno, kad pogledam neke snimke, setim se nekih momenata, ali ako za uteku mi je to što mi je moja majka pričala da majka i otac kad su se venčavali, majka se ne sjeća apsolutno ni jednog dela svoje svadbe, tako da me utešila sa mojih 50-60% sećanja je super. Tako da možemo da zaključimo na koga si. Tako? Možemo da zaključimo na koga si. I na majku i na oca, zavisi šta je u pitanju. Neke stvari sam povukao na majku i preko. Malo pre smo pričali o tim promenama, od kad si stupio u brak. Jeste možda posvađate nekad?